Sama ideja je da se to desi svuda gde nas ima. Ko je Srbin iz srpskog roda, a i svi oni koji sa nama ovde vekovima žive, koji se osjećaju kao stanovnici naše države. Takođe, hteo bih da kažem, imamo veliku podršku dijaspore, oni svi žele da se priključe, ne znam koliko će to biti moguće ove godine, jer imaju posebne uslove, ali već narednih godina očekujemo velike događaje svuda po svetu, gde god nas ima, a ove godine svako u svom dvorištu, koliko može, koliko želi, priključit će se. Ja još jednom pozivam, još imate vremena, mi znamo za nekih 20 događaja koji se odvijaju koje kuda. Svi će biti postavljeni kod nas na sajtu Dan tradicije, takođe na sajtu Udruženja koreografa Narodnih igara Srbije, kao i na sajtu Dečijeg kulturnog centra, tako da ljudi mogu doći, učestvovati, jer nisu samo koncerti u pitanju, tu su radionice, tu su različiti programi gde se mogu ljudi uključiti i učestvovati u tom. Sve što bi trebalo za prvi dan tradicije, bez obzira na to da li možemo ili ne možemo u velikom obimu to uraditi, to je da se obučemo neki deo srpske noše, da pokažemo da imamo neku, ne neku, izuzetno važnu istoriju, da su nam preci na ponos i da im kažemo mi još uvek oremo naše njive, mi smo tu za vas. I još bi dodao da ogromna podrška Dečijeg kulturnog centra je bila izuzetno važna, jer sva deca i mladi, oni se okupljaju baš oko Dečijeg kulturnog centra. Mi iz Udruženja koreografa Narodnih igara Srbije sakupili smo kolege da svi zaigraju i zapevaju u svojim dvorištima, u svojim selima, u svojim gradovima i nadamo se da će ove godine to biti tako, ali i svake naredne.